Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Tata je izgubio naočare. Tata prase nosi naočare. Mora da ih nosi da bi jasno video. Kada tata prase nosi svoje naočare, sve izgleda kako treba. Ali kada tata prase skine naočare, ne vidi jasno. Sve mu izgleda nekako zamagljeno i mutno. Zbog toga je važno da tata prase zna gde su mu naočare. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i George ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O Bože, tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljan. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. O, George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. O! Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. O, George traži u tatinim papučama, ali naočare nisu ni tamo. hajde da pogledamo u kupatilu. Pepa i George ih traže u kupatilu. Naočare nisu u kadi. Au. Naočare nisu ni u WC šolji. Ovo je previše teško. Pepa i George nigde ne mogu da nađu naočare tate praseta. Svuda smo tražili, ali ne možemo da nađemo tatine naočare. O Bože, šta sada radimo? Pretpostavljam da ću morati da se snalazim bez njih. Ako idem polako, neću udarati u stvari. Evo ih! Tatine naočare! Tata prase, sve vreme si sedeo na njima. Oh. Smešni tata. Ne znam kako su se našle tu. O, baš me zanima. Možda jesi pomalo smešan, tata prase, ali barem više nisi namrgođen. Nisam bio namrgođen.